Pozdrav, dragi moji, evo nije me bilo neko vreme, ali možda ćete čuti kako šmrckam i kašljem, doneli su neki virus, tako da, ali evo, ja ću danas da snimam, pa izvinjavam se što me to nije bilo. Nastavljamo 10. uvid, James Redfield. Žustrim korakom sam stigao do potoka za nekih pola sata. Na zapadu je sunce sasvim skrivala traka oblaka. Sumrak je obojio šubu zokovim sivim tonovima. Bio sam umoran i štrokav, a uz to su mi razgovor s Joelom i oni džipovi žestoko pokvarili raspoloženje. Možda sam nakupio dovoljno dokaza da odem u policiju. Možda ću tako najbolje pomoći Charlene. Nekoliko opcija mi je prošlo kroz glavu, pa baš svakoj valjalo da se vratim, u grad. Šuma uz obalu bila je retka. Odlučio sam da pregazim potok i izađem u gušću šumu na drugoj strani, premda sam znao da je ta oblast u privatnom vlasništvu. Kako pređoh potok, stadoh kao ukopan, jer sam čuo brundanje motora još jednog džipa. Odmah se nadadoh u bežaniju. 15 metara dalje uzdizao se nasip od kamenja i nazubljenih stena, 7 metara visok. Hitro sam se uspentrao na vrh, ubrzao korak i odrazio se od hrpu krupnog kamenja u nameri da je preskočim. Kada mi je stopalo dodirnulo najviši kamen, on se zakotrljao i pokrenuo pravi odron. Izgubio sam ravnotežu, sleteo u mali jarak i pao na kuk, a gomila kamenja se kotrljala prema meni. Nekolike kamenčuge, svaka po 20 ili 30 cm u prečniku, survavale su se pravo ka mojim grudima. Stigao sam da se prevrnem na levi bok i podignem ruke, ali znao sam da ih neću izbeći. Krajičkom oka spazi kako se tanano belo obluče kreće ispred mog tela. Istovremeno mu je obuzela neobična spoznaja da će me ogromne kamenice promašiti. Zatvorio sam oči i začuo kako kamenje udara u tlo levo i desno od mene. Polako sam otvorio oči i začkiljio kroz prašinu, otirući prljavšinu i opiljke s lica. Kamenje je ležalo uredno složeno pored mene. Kako se to dogodilo? Šta beše to belo obličje? Na trenutak sam se osvrnuo oko sebe i nejasno spazio da se nešto kreće iza jednog kamena. Pojavilo se maleno mladunče divlje mačke i pogledalo me pravo u oči. Bilo je dovoljno veliko da zna šta je strah, ali je ipak stajalo i mirno me posmatralo. Sve glasniji zvuk motora vozila oterao životinjicu u šumu. Skočio sam na noge, pretrčao još nekoliko metara, a onda sam nezgodno doskočio na još jedan kamen. Oštar bol mi je sevnuo kroz čitavu nogu kada mi se levo stopalo okliznulo. Pao sam i otpuzao posljednja 2 metra u šumu. Na vreme sam se sakrio iza ogromnog hrasta. Vozilo je stiglo do potoka, usporilo na nekoliko minuta pa ubrzalo na jugoistok. Dok mi je srce tuklo u grudima, seo sam, izuo čizmu i pogledao gležanj. Već je naticao. Upitao sam se zašto se ovo desilo. Dok sam pokušavao da ispružim nogu, primetio sam ženu koja me je posmatrala s udaljenosti od 10 metara. Ukočio sam se kada je krenula pravo prema meni. Jesi li povređen? Upitala me glasom ispunjenim brigom, ali istovremeno opreznim. Beše to visoka crnkinja, otprilike u 40-im, odevena u široku trenerku i patike. Pramenovi tamne kose su je ispali iz konjskog repa i lepršali su na povetarcu oko njenih slepočnica. Držala je maleni zeleni ruksak. Sedela sam tamo i vidjela kako padaš, kazala je. Ja sam lekar, hoćeš da ti pogledam nogu? Bila bih ti veoma zahvalan, odgovorio sam, dok mi se u glavi vrtelo, ne verujući u ovu srećnu slučajnost. Kleknula je pored mene i nežno mi pomerila nogu, istovremeno smatrajući područje prema potoku. Jesi li sam? Ispričao sam je u kratkim crtama da tražim prijateljicu Charlene, ali sam prećutao sve ostalo. Nije vidjela nikoga ko odgovara tom opisu. Kazala da se zove Maya Ponder. Dok je govorila, postao sam ubeđen da joj mogu bezrezervno verovati. Predstavio sam joj se i naveo gde živim. Pošto sam izneo to nekoliko podataka o sebi, ona je nastavila. Ja sam iz Ešvila. S partnerom držim zdravstveni centar južno odavde. Novije. Uz to smo vlasnici parcela od 16 hektara u ovoj dolini, upravo ovde gde se spaja s nacionalnom šumom. Pokazala je na oblast u kojoj smo sedeli. Posjedujemo još 16 hektara kod Litice prema jugu. Otvorio sam bočni džep ruksaka i izvukao čuturu. Hoćeš li da se napiješ, upitao sam. Ne, hvala, imam svoju. Zavukla je ruku u ranac, izvukla čuturicu i odvrnula poklopac. Ali umjesto da otpije, natopila je vodom maline peškir i uvila mi nogu. Napravio sam bolnu grimasu.
Okrenuši se, pogledala me u oči i kazala, definitivno si uganuo članak. Koliko je ozbiljno, upitao sam. Oklevala je, šta ti misliš? Ne znam, pokušat ću da napravim korak dva. Krenuo sam da ustanem, ali me je ona zaustavila. Sačekaj malo, rekla je, pre nego što pokušaš da hodaš, analiziraj svoj stav. Misliš li da si mnogo povređen? Ne razumem te. Veoma često povređeni bolje proceni koliko mu je teška povreda nego stručnjak, pa tako od tvog mišljenja zavisi kad ćeš se oporaviti, a ne od mog. Pogledao sam članak. Čini mi se da je prilično gadno. Ukoliko jeste, morat ću nekako da se vratim u grad. A šta ćeš onda? Ne znam. Ako ne mogu da hodem, možda ću morati da pronađem nekog drugog da potraži Charlene. Imaš li ikakvu ideju zbog čega ti se ova nezgoda desila upravo sada? Ne baš. Kakve to veze ima? Zato što, ponavljam, veoma često tvoj stav o tome zašto si se povredio ili razboleo utiče na oporavak. Pogledao sam je pomnije, dobrano svestan da se opirem njenim rečima. Činjalo mi se da nemam vremena za ovakvu diskusiju. Izgledalo je da sam odveć zaokupljen sobom, a situacija je ozbiljna. Iako je brujanje utihnulo, morao sam pretpostaviti da se eksperiment nastavlja. Sve izgledalo isuviše opasno i već se spuštao mrkli mrak, a koliko sam znao, Charlene je mogla biti u strašnoj nevolji. Također me je obuzela duboka krivica prema Maji. Otkud to? Pokušao sam da se otresem tog osjećanja. Šta si specijalizirala? Upitao sam je pijuckajući vodu. Nasmešila se i po prvi put sam video kako je se energija podiže. Ona je očito odlučila da mi veruje. Najpre ću ti ponešto ispričati o vrsti medicine kojom se bavim, rekla je. Medicina se menja i to veoma brzo. Mi lekari više ne smatramo ljudsko telo mašinom s delovima koji se kad tad istroše i moraju da se poprave ili zamene. Počinjemo da shvatamo kako zdravstveno stanje tela umnogome određuju naši mentalni procesi koji se odvijaju na svesnom i nesvesnom nivou, te naši stavovi o životu i naročito o nama samima. To predstavlja korenitu promenu. Po starom metodu doktor je bio stručnjak i iscelitelj, a pacijent puki pasivni primalac koji se nada da doktor ima sva rešenja u rukavu. Međutim, sada znamo da je unutrašnji stav pacijenta presudan za njegov oporavak. Ključni faktori su strah i stres i način na koji se nosimo s njima. Ponekad smo svesni tog straha, ali ga veoma često potpuno potiskujemo. To je hrabri, muški stav, ignoriši problem, gurni ga po tepih, ponašaj se u skladu s opšte prihvaćenim shvatanjima. Ukoliko prihvatimo takav stav, onda nas strah i dalje izjeda, a mi nismo svesni. Usvajanje pozitivnog gledišta je veoma bitno u održavanju sopstvenog zdravlja, ali da bi bilo efekta, moramo primenjivati taj stav potpuno svesni, vodeći se ljubavlju, a ne mačizmom. Ja verujem da naši neizgovoreni strahovi stvaraju blokade u protoku telesne energije, a upravo zbog tih blokada nastaju zdravstveni problemi. Strahovi se sve više ispoljavaju i konačno se suočimo s njima. Zdravstveni problemi su poslednji stadijum. Bilo bi najbolje kada bi se pomenute blokade sredile rano, preventivno, pre nego što bolest uzme maha. Dakle, ti misliš da se sve bolesti mogu sprečiti ili izlečiti? Svako će živjeti kraće ili duže, to verovatno zavisi od tvorca, ali ne moramo se razboljevati, a pogotovo ne moramo stradavati u brojnim nezgodama. Znači, tvrdiš da od nas zavise nevolje, poput mog uganutog članka i same bolesti? Nasmešila se. Da, u velikom broju slučajeva. Bio sam zbunjen. Slušaj, nemam sad vremena za ovu priču. Zaista brinem zbog svoje prijateljice. Moram nešto da učinim. Znam, ali predosjećam da ovaj razgovor neće još potrajati. Ukoliko odeš i zanemariš ovo što ti govorim, možda ćeš propustiti značenje onoga što je očigledno poprilično velika slučajnost na delu. Pogledala me da proveri jesam li shvatio njenu aluziju na rukopis. Znaš da postoji uvid, zapitao sam je. Klimnula je. Šta da uradim? Pa ja sam imala najviše uspeha sa sljedećom tehnikom. Najpre pokušamo da se setimo prirode tvojih misli koje su prethodile zdravstvenom problemu, u tom slučaju uganuću. O čemu si razmišljao? Koji strah ti ovaj problem otkriva? Razmišljao sam nekoliko trenutaka i najzad sam odgovorio. Plašio sam se i bio nesiguran. Situacija u ovoj dolini mi je izgledala kudi kamo zlokobnije nego što sam isprava mislio. Nisam bio siguran hoću li moći da se nosim s tim. S druge strane, znao sam da Charlene treba moja pomoć. Bio sam zbunjen i rastrzan povodom toga šta treba sljedeće da preduzmem. I zato si uganuo članak. Nagnuo sam se prema njoj. Govoriš li da sam sabotirao samog sebe kako ne bih morao da preduzmem nešto? Zar to nije malo previše uprošćeno? Na tebi je da kažeš, ne na meni.
ali veoma često zaista jeste prosto. Pored toga, najvažnija stvar jeste ne trčiti vreme na odbranu ili dokazivanje. Jednostavno, igraj igru. Pokušaj da se setiš svega što možeš o tome gde se začeo tvoj zdravstveni problem. Istražuj sam. Kako? Moraš da smiriš misli i primiš ovu informaciju. Intuitivno, molitveno, kako god da zamišljaš taj proces. Ponovo sam se opirao, jer nisam bio siguran mogu li se opustiti i isprazniti um. Naposletku sam sklopio oči i na trenutak moje misli i jesu iščezle, ali su zatim nagrnula sećanja na vila i današnje događaje. Pustio sam ih da uminu i ponovo sam ispraznio um. Istog časa ugledao sam samog sebe, desetogodišnjaka, kako hramljajući napuštam fudbalsku utakmicu, sasvim svestan da se pretvaram kako sam povređen. Tačno, pomislio sam. Običavao sam da se pretvaram da sam povređen kako ne bih morao da delam pod pritiskom. Potpuno sam zaboravio na to. Shvatio sam da sam kasnije zaista često ozlađivao članak u raznoraznim situacijama. Dok sam razmišljao o ovom sećanju, još jedan blesak prisjećanja mi je prošao kroz mozak. Maglovito sam video sebe u nekom drugom vremenu, nadobudnog, samouverenog, impulsivnog. Radio sam u mračnoj svećama osvetljenoj sobi. U to se vrata u stresak otvoriše, a neki ljudi me odvukoše, užasnutog iz prostorije. Otvorio sam oči i pogledao Maju. Možda imam nešto. Prepričao sam joj sećanje iz detinjstva, ali je druga vizija bila previše neodređena da bih je mogao opisati, te nisam ni spomenuo. Maja je naposletku kazala, šta ti misliš? Ne znam, uganuće mi izgleda kao posljedica pukog nesrećnog slučaja. Naprosto ne verujem kako se nezgoda dogodila zbog moje potrebe da izbegnem neugodnu situaciju. Često sam bivao u kudikamo gorim situacijama od ove i nijednom nisam uganao članak. Zašto se to desilo baš sad? Zamislila se. Ko to zna? Možda je upravo sada vreme da uvidiš sopstvenu naviku. Nesreće, bolest, isceljenje, sve to je mnogo tajanstvenije nego što je bilo kod nas ikada zamišljao. Verujem da posjedujemo neotkrivenu sposobnost da utičemo na ono što nam se dešava u budućnosti, uključujući i to jesmo li zdravi, premda opet ta moć leži isključivo u svakom pojedincu. S razlogom ti nisam rekla šta mislim o tome koliko si teško povređen. Mi lekari naučili smo da lično mišljenje o zdravstvenom stanju pacijenta moramo iznositi veoma pažljivo. Tokom godina u javnosti se razvio maltene kult obožavanja doktora, a kada lekar kaže što god, pacijenti su imali običaj da se drže tih reči kao da su neopozive. Seoski lekari od pre 100 godina bili su svesni te osobine i iskorišćavali su je. Pacijentima su predočavali preterano optimističnu sliku bilo kog zdravstvenog problema. Ukoliko lekar kaže pacijentu da će mu biti bolje, veoma često pacijent utuvi u glavu to mišljenje i odista se oporavi, makoliko ozbiljno bolovao. Međutim, kasnije su etički obziri sprečili ovakvo izobličavanje, a medicinski establishment je ocenio da pacijent zavređuje hladnu, zdravorazumsku, naučnu procenu svog zdravstvenog stanja. Nažalost, kada je saopšte pacijentu, bivalo je da umre pred našim očima, samo zato što mu je neuvijeno kazano da je njegova bolest neizlečiva i smrtonosna. Sada znamo da moramo veoma oprezno iskazivati takve procjene zbog naše snažne autosugestije. Želimo da usmerimo tu snagu u pozitivnom pravcu. Ljudsko telo je sposobno za čudesnu regeneraciju. Delovi tela koji su u prošlosti smatrani čvrstim oblicima zapravo su energetski sistemi koji se preko noći mogu preobraziti. Jesi li pročitao posljednje istraživanje o molitvi? Jednostavna činjenica da je naučno dokazano kako takva vrsta duhovne vizualizacije zaista pomaže, potpuno podriva naš stari fizički model lečenja. Moramo da razradimo nov model. Zastala je sipala još vode na ubrus omotan oko mog ležnja, a potom je nastavila da govori. Ja verujem da je prvi korak u procesu izlečenja identifikacija straha s kojim je medicinski problem izgleda povezan. Tako se otvara energetska blokada u organizmu koja sprečava svestan pristup izlečenju. Sljedeći korak je prikupljanje što više energije i usmjeravanje te energije pravo na blokadu. Tamanda je upitan kako se to radi, ona me prekinu. Hajde, podigni nivo svoje energije koliko god možeš. Prihvatajući njeno rukovođenje, počeo sam da posmatram lepotu prirode oko sebe i da se koncentrišem na duhovnu vezu iznutra, prizivajući povišeno osjećanje ljubavi. Postepeno su boje postajale sve življe, a ja sam bivao svesniji svega. Video sam da i ona istovremeno podiže nivo sopstvene energije. Kada sam osjetio da se moja vibracija povećala koliko je to bilo moguće, pogledao sam je.
Nasmešila mi se. Sada usmeri energiju na blokadu. Kako? Upitao sam je. Iskoristi bol. Zbog toga i postoji. Kako bi ti pomogao da se usredsrediš. Šta? Zar ne treba da se oslobodim bola? Nažalost, to smo oduvek mislili. Međutim, bol je u stvari svetionik. Svetionik? Da, potvrdila je, dodirujući određena mesta na moj nozi. Koliko te noga boli baš sada? Pulsira, ali ništa previše strašno. Skinula je peškir. Usredsredi se na bol i pokuši da ga osjetiš što intenzivnije. Tačno ustanovi odakle dopire. Znam, iz članka. Članak je veliki deo tela, preciznije. Proučavao sam pulsiranje, bila je u pravu. Do tad sam smatrao da me boli ceo članak. Međutim, dok mi je noga bila ispružena s prstima okrenutim nagore, bol je tačno izvirao iz gornjeg levog dela zgloba i otprilike 2,5 cm prema unutra. U redu, rekao sam, odredio sam gde je. Sada usredsredi svoju pažnju samo na tu oblast. Budi tamo svim svojim bićem. Narednih nekoliko minuta nisam progovarao. S potpunom koncentracijom sam osjećao bolno mesto u članku. Izbledela su mi sva opažanja sopstvenog tela. Nisam vodio računa o disanju, položaju ruku i šaka, lepljivom znoju koji mi se slivao niz potiljak. Osjeti sav taj bol, podsjetila me. Osjećam ga. Šta se događa s bolom, upitala je. Još uvek ga osjećam, ali se promenio. Postoje topliji, manje mučan, prenalik peckanju. Dok sam odgovarao, bol je ponovo poprimao stare oblike. Šta se dešava, upitao sam. Verujem da bol ima još jednu svrhu. Pored toga što nam saopštava kako nešto nije u redu, možda on također tačno ukazuje na teškoću, tako da ga možemo slediti poput svetionika u našim telima, pa ćemo usmeriti pažnju i energiju na pravo mesto. Kao da bol i naša koncentrisana pažnja ne mogu da zauzimaju isto mesto u isto vreme. Naravno, kada je bol ekstremno jak, kada apsolutno nije moguće koncentrisati se, možemo uzeti analgetike da umanjimo njegov intenzitet, mada je mislim da nikako ne valja sasvim ukloniti bol, jer se pritom ne može iskoristiti efekat svetionika. Zastala i pogledala me. Šta sad, upitao sam je. Sada je na redu, odgovorila je, slanje više božanske energije na tačno mesto koje si identifikovao pomoću bola, s namerom da ljubav preobrazi izmenjeno stanje ćelije tog mesta u stanje savršenog funkcionisanja. Zapiljio sam se u nju. Hajde, kazala je, poveži se ponovo s bolom, ja ću te voditi kroz proces. Klimnuo sam glavom kada sam bio spreman. Osjeti bol svim svojim bićem, nalagala je, a sad zamisli kako energija tvoje ljubavi ulazi u samo središte bola i podiže baš tu tačku tvog tela, same atome, u sve višu vibraciju. Vidi kako čestice poduzimaju kvantni skok u čistu energiju koja predstavlja njihovo optimalno stanje. Bukvalno osjeti peckanje u toj tački dok se vibracija ubrzava. Zaćutala je na čitav minut pa nastavila. A sad zadrži fokus na tački bola i počni da osjećaš kako se tvoja energija, oličena kroz peckanje, lagano kreće nagore uz obe noge, kroz kukove ulazi i svoj tvoj trbuh i grudi, a napokon u vrat i glavu. Osjeti peckanje u celom telu usled povišene vibracije. Vidi kako svaki organ u tvom telu radi optimalno efikasno. Sledio sam njena uputstva u tančine i nakon nekoliko trenutaka čitavo telo mi je bilo lakše, ispunjenije energijom. Održavao sam to stanje 10 minuta. Otvorih oči da vidim šta Maja radi. Upalila je baterijsku lampu i podizala je moj šator na ravno mesto između dva bora. Osvrnula se na mene i upitala, osjećaš li se bolje? Klimnuo sam glavom, razumeš li ovaj deo procesa? Čini mi se da razumem, poslao sam energiju u bol. Tačno tako, ali ono što smo uradili pre toga podjednako je bitno. Izlečenje započinješ razmišljanjem o značenju povrede ili bolesti, o tome na šta njeno pojavljivanje ukazuje i šta govori o nekom strahu koji te sputava, manifestujući se u tvom telu. Tako se otvara blokada straha i vizualizacija može da prodre. Nakon što se blokada otvori, možeš da koristiš bol kao svetionik i da podigneš vibraciju u tom predjelu, a zatim i u čitavom telu. Međutim, podjednako je važno pronaći poreklo straha. Kada je uzrok bolesti ili nezgode veoma duboko skriven, isceljenje se često mora odvijati pod hipnozom ili uz intenzivno savjetovanje. Ispričao sam joj za onu sliku iz srednjeg veka koja mu se ranije pojavila u mislima, kad je neko razvalio vrata i odvukao me iz prostorije. Na to se zamislila.
Ponekad koren blokade seže daleko u prošlost, no kad počneš da ga istražuješ izbliza i da se probijaš kroz strah koji te sputava, obično ćeš potpunije spoznati ko si ti zaista i šta je smisao tvog trenutnog života na zemlji. I tako biva postavljena pozornica za poslednji, a čvrsto verujem i najvažniji korak u procesu izlečenja. Evo šta je najvažnije od svega. Zagledaj se dovoljno duboko u samog sebe kako bi se setio šta zaista želiš da radiš sa sopstvenim životom. Pravo isceljenje se ostvaruje tek kada možemo da zamislimo novu vrstu naše budućnosti koja nas uzbuđuje. Nadahnuće nas održava zdravim. Ljudi se ne isceljuju da bi više gledali televiziju. Posmatrao sam je nekoliko trenutaka pa proslovih. Spomenula si da molitve pomažu. Koji je najdelotvorniji način molitve za nekoga kome nije dobro? Još pokušavamo da ustanovimo. To ima nekakve veze sa osmim uvidom i procesom slanja energije i ljubavi koje teku kroz nas iz božanskog izvora prema nekoj osobi. Istovremeno osoba valja da vizualizuje sećanje na to šta uistinu želi da radi sa sopstvenim životom. Naravno, ponekad se osoba seti kako je vreme da se preseli u drugu dimenziju. Eto, moramo da prihvatimo. Završavajući postavljanje šatora, Maja dodade: imaj na umu činjenicu da procedure koje sam ti preporučila treba izvoditi u saglasju s najboljim dostignućima tradicionalne medicine. Da smo bliže mojoj klinici, obavila bih kompletan lekarski pregled. Ovako savjetujem ti da ovde prenoćiš, ako nemaš ništa protiv. Bilo bi najbolje da se ne krećeš bez preke potrebe. Dok sam je posmatrao, Maja na plinski gorionik stavila šerpu sa zamrznutom supom iz kesice. Ja idem u grad, moram da nabavim udlagu za tvoj članak i još neke zalihe za slučaj da nam zatrebaju, pa se vraćam da vidim kako si. Poneću i radio stanicu za slučaj da moramo pozvati pomoć. Klimnuo sam glavom. Presula je vodu i svoju čuturicu u moju i pogledala u mene. Iza njenih leđa poslednji zraci sunca su nestajali na zapadu. Ti reče da je tvoja klinika blizu, upitao sam je. Neki 6 kilometara na jug, rekla je, s druge strane grebena, ali ne može se nikako ući u dolinu iz tog smera sem glavnim drumom koji prolazi južno od grada. Kako si onda stigla ovamo? Pomalo postiđeno se nasmešila. To je zabavna priča. Noće sam ponovo sanjala da dolazim u ovu dolinu i čim sam jutros ustala, odlučila sam da upravo tako postupim. U poslednje vreme radim veoma naporno i pretpostavljam da mi je trebalo da na miru razmislim o tome šta radim na klinici. Moj partner i ja imamo mnogo iskustva s alternativnim lečenjima, kineskom medicinom, lekovitim biljkama, ali u isto vreme, zahvaljujući kompjuterima, imamo pristup najznačajnijim dostignućima u tradicionalnoj medicini. Godinama sam sanjala o takvoj klinici. Zaćutala je na tren, a potom je kazala: pre nego što si se ti pojavio, sedela sam ovde, a moja energija je bila na veoma visokom nivou. Činilo mi se da sagledavam čitav svoj život. Svaki doživljaj od najranijeg detinjstva pa sve do ovog trenutka rasprostro mi se pred očima. Beše to najčistija spoznaja 6. uvida koju sam doživjela. Zastala je pa nastavila: svi ti događaji su predstavljali pripremu. Odrasla sam uz majku koja se čitavog života borila s hroničnom bolešću, ali nikada nije htjela da učestvuje u sopstvenom lečenju. U to vreme doktori nisu znali ovo što sada znaju, no tokom čitavog detinjstva nerviralo me majčino uporno odbijanje da istraži sopstvene strahove. Beležila sam svaki delić novih informacija o dijetama, vitaminima, nivoima stresa, meditaciji i njihovom učinku na zdravlje, pokušavajući da je zainteresujem za sve to. U pubertetu sam bila rastrzana između dva opredeljenja, priključiti se crkvi ili postati lekar. Ne znam, kao da me nešto gonilo da spoznam kako primenjujemo uvide i veru da ćemo promeniti budućnost, da ćemo lečiti. Otac je bio sasvim drugačiji, bavio se biologijom, ali nikada nije hteo da objasni ni jedan rezultat svojih istraživanja. Samo je pisao stručne radove i objavljivao ih u naučnim časopisima. Svoj rad je nazivao čisto istraživanje. Njegovi saradnici su se odnosili prema njemu kao prema Bogu. Bio je nepristupačan, vrhovni autoritet. Ja sam odrasla, ali on umro od raka pre nego što sam stigla da shvatim. Zanimao ga imunološki sistem, a naročito pozitivan uticaj intenzivnog života provođenog u radosti na taj način. On je prvi uvideo tu vezu koje sva sadašnja istraživanja pokazuju. Međutim, nikada nisam porazgovarala s njim o tome. Isprva sam se pitala zbog čega imam oca koji se tako ponaša. Najzad sam prihvatila činjenicu da su moji roditelji posjedovali tačno onakvu kombinaciju osobina interesovanja koja će inspirisati moju evoluciju.
Zato sam željela da budem s njima dok sam bila mala. Posmatrujući majku, znala sam da svako mora preuzeti odgovornost za vlastito lečenje. Ne možemo da ga naprosto prepustimo drugima. Lečenje je u suštini savladavanje strahova povezanih sa životom, strahova s kojima ne želimo da se suočimo i pronalaženje sopstvenog posebnog nadahnuća, vizije budućnosti radi čijeg ostvarenja se nalazimo na zemlji. Od oca sam naučila da medicinari moraju biti mnogo odgovorniji, da moramo uvažavati intuiciju i viziju ljudi koje lečimo. Moramo da siđemo sa svoje kule od slonovače. Kombinacija majčinih i očevih odlika pripremila je da potražim nov model lečenja u medicini, zasnovan na sposobnosti pacijenta da preuzme kontrolu nad sopstvenim životom i da se vrati na ispravan put. Pretpostavljam da je to moja poruka. Duboko u sebi znamo kako da fizički i emocionalno učestvujemo u sopstvenom lečenju. Možemo se inspirisati da oblikujemo višu, idealniju budućnost, a kada to učinimo, čuda se dešavaju. Ustala je, bacila pogled na moj članak, a zatim me pogledala u oči. Sad idem, kazala je. Pokušaj da se ne oslanjaš na povređeno stopalo. Trebalo bi da se sasvim odmoriš. Vratit ću se ujutru. Mora da sam izgledao brižno, zato što je Maja ponovo kleknula i položila obe šake na moj gležanj. Ne sekiraj se, rekla je. Nema toga što se ne može zalečiti uz dovoljnu količinu energije, ni posljedice mržnje, ni rata. Samo valja naći pravu viziju. Nežno me je potapšala po nozi. Možemo da zalečimo ovo. Možemo da zalečimo ovo. Nasmješila se još jednom, okrenula se i otišla. Odjednom sam poželio da je pozovem i ispričam joj sve što sam doživeo u drugoj dimenziji i sve što znam o strahu i povratku sedmočlane grupe, ali nisam. Oćutao sam, ophran umorom, zadovoljan što je bar posmatram dok nestaje među drvećem. Sutrašnjica će i onako brzo doći, pomislio sam, zbog toga što sam sada znao ko je ona. Sećanje. Sljedećeg jutra sam se naglo probudio jer me je prodoran krik sokola s visine prenuo iz dubokog sna. Nekoliko trenutaka sam pažljivo slušao, zamišljajući njegov elegantan let. Kriknuo je još jedared i utihnuo. Drže bolje sam se pridigao i provirio napolje. Dan je bio oblačan ali topao, a vrhovi drveća su se njihali na blagom povetarcu. Izvukao sam zavoj iz ranca i pažljivo previo članak. Bolelo me sasvim neznatno. Ispuzao sam iz šatora i osovio se na noge. Nakon nekoliko trenutaka sam se oslonio na povređeno stopalo i nesigurno zakoračio. Članak me jeste boleo, a mi se činilo da će podneti moju težinu ukoliko budem ovlaš hramao. Zapitao sam se da li mi je to mind postupak pomogao ili uopšte nisam toliko teško povredio članak. Nisam znao. Samo da se iskašljam pa se vraćam, izvinjam se. Iz ranca sam uzeo preobuku, pokupio prljavo posuđe i obazrivo, osluškujući i osvrćući se, pošao na potok. Na mesto skrivenom od pogleda, skinuo sam odeću i ušao u hladnu i osvežavajući vodu. Ležao sam, razmišljao, pokušavao da zaboravim strepnju u dnu stomaka i zurio u boju lišća iznad moje glave. Najednom mi se vratiše opilci noćašnjeg sna. Sedeo sam na kamenu, nešto se događalo, Vili je bio tamo i ostali. Nejasno sam se prisjetio polja plave boje i nijansi ćilibara. Upinjao sam se još nekoliko trenutaka, ali ništa više nisam dozvao u sećanje. Dok sam otvarao bocu tečak sapuna, primetio sam da boja rastinja oko mene postaje jarkije, živopisnije. Prisjetio sam se sna i stoga je moja energija narasla. Laknulo mi je, pa sam se na brzinu okupao i oprao sudove. Dok sam ispirao posude, uočio sam veliki kamen nadesno, nalikovo je onom na kojem sam sedeo u snu. Prišao sam i pažljivije ga pogledao. Bio je ravan, otprilike 3 metra u prečegu, a oblike boje su se podudarali s onim iz mog sna. Za nekoliko minuta sam sklopio šator, spakovao se i sakrio opremu ispod otpalih grana. Potom sam seo na kamen i pokušao da se prisjetim plavog polja i mesta gdje je Vil stajao. Bio je s moje leve strane i pomalo povučen pozadi. U tom trenutku mi se jasna slika njegovog lica pojavila u mislima, kao na uvećanoj fotografiji. Upirući se da zadržim detalje, ponovo sam stvorio njegovu sliku u glavi i okružio plavetnilom. Nije prošlo ni nekoliko sekundi, a već me nešto uvuklo u solarnom pleksusu i još jednom sam jezdio kroz boje. Kad sam se zaustavio, okruženje je bilo svetlo plavo i bleštavo, a Vil se nalazio pokraj mene.
Hvala Bogu što si se vratio, rekao je prilazeći mi. Toliko si bio zgusnut da te nisam mogao naći. Šta se dogodilo ranije, upitao sam ga. Zbog čega je brujanje postalo toliko glasno? Ne znam. Gde smo sada? Na naročitom nivou gde se, kako izgleda, snovi otvijaju. Zagledao sam se u plavetnilo. Ništa se nije kretalo. Bio si ovdje i ranije? Jesam. Došao sam ovdje pre nego što sam te pronašao pokraj vodopada. Premda tada nisam znao zašto. Nekoliko trenutaka smo obojica smatrali okolinu, a zatim je Will pitao, šta ti se dogodilo pošto si se vratio natrag? Počeo sam da mu uzbuđeno opisujem sve što se desilo, usredsređujući se najpre na Joelovo predviđanje propasti i prirode i ljudskog društva. Will me pažljivo slušao razmišljajući o svakom aspektu Joelovog stanovišta. On je govorio o strahu, procenio je. Klimnuo sam glavom i ja to mislim. Smatraš li da se sve ono što je Joel opisao zbilja dešava? Rekao bih da prava opasnost leži u tome što veliki broj ljudi počinje da veruje kako se to zaista događa. Sjeti se šta kaže deveti uvid. Dok duhovni preporod napreduje, mora se savladati polarizacija nastala zbog straha. Pogledao sam Willa u oči. Susreo sam jednu ženu. Will me je slušao dok sam opisivao doživlje s Majom, a naročito lako sam kako sam povredio članak i postupak isciljenja. Kada sam završio, Will se zagleda u daljinu razmišljajući. Smatram da je Maja žena iz Williamsove vizije, dodao sam. Ona koja je pokušavala da spreči rat protiv Indijanaca, dakle. Možda njeno poimanje isciljenja sadrži ključ za savladavanje straha, odgovorio je Will. Klimnuo sam mu glavom da nastavi. Sve ovo ima smisla, kazao je. Pogledaj samo šta ti se već dogodilo. Došao si u potrazi za Charlene, a onda si upoznao Davida koji ti je rekao kako iz desetog uvida sledi da će mu potpunije razumeti duhovni preporod koji se događa na ovoj planeti ukoliko shvatimo našu vezu sa zagrobnom dimenzijom. On je rekao da uvid ima neke veze sa razjašnjavanjem prirode intuicija i njihovim zadržavanjem u našim umovima te s temeljnim sagledavanjem našeg sinhronog puta. Docnije si shvatio kako da na ovaj način zadržiš svoje intuicije i pronašao si me kod vodopada, a ja sam potvrdio da zadržavanje intuicija, mentalnih slika nas samih, također predstavlja način funkcionisanja u zagrobnoj dimenziji i da su ljudi na putu da se usklade s tom dimenzijom. Ubrzo nakon toga zatekli smo se kako posmatramo Williamsovu viziju života i vidimo koliko se muči zbog toga što ne može da se prisjeti nečega što je želeo da uradi, a hteo je da se susretne s grupom ljudi kako bi pomogao u savladavanju ovog straha koji ugrožava naše duhovno buđenje. On kaže da moramo razumeti taj strah kako bismo preduzeli nešto povodom toga. Zatim se nas dvojica razdvojimo, a ti naletiš na novinara Joela koji ti veoma dugo priča. O čemu? O zastrašujućoj viziji budućnosti, to jest o strahu od potpunog uništenja civilizacije. Naravno, zatim naiđeš na ženu koja je čitav život posvetila lečenju i isceljuje na osobit način, oslobađa ljude blokada sačinjenih u strahu tako što evocira njihova sećanja, pomažući im da shvate zbog čega obitavaju na planeti. Takva sećanja sigurno su ključna. Iznenadno kretanje privuče nam pažnju. Na 30 metara od nas jedna grupa duše počela je da se materializuje. Verovatno su se stvorili ovdje da bi pomogli nekome snevaču, objasnio mi je Will. Zagledao sam u njega. Duše nam pomažu da sanjamo. Da, na izvestan način. Neke druge duše su bile ovdje kada si sanjao prošle noći. Otkud znaš da moj san? Nakon što si bio odvučen natrag u materijalni svijet, pokušao sam da te pronađem, ali nisam uspeo. Strpeo sam se, počelo je da mi se prikazuje tvoje lice i došao sam ovamo. Posljednji put kada sam boravio na ovom mestu, nisam baš mogao da pojmim šta se događa, ali sada pretpostavljam da razumem šta se zbiva dok sanjamo. Odmahnuo sam glavom neshvatajući. Mahnuo je rukom prema dušama. Sve se očigledno dešava sinhronizovano. Ova bića koje vidiš verovatno su se obrila ovdje baš kao i ja ranije, slučajno, a sada valjda čekaju da vide ko dolazi ovamo u svom snenom telu. Brujanje u pozadini je postalo glasnije i nisam mogao da nastavim razgovor. Bio sam zbunjen, mučila me vrtoglavica. Will mi se primakao i ponovo je dodirnuo po leđima. Ostani uz mene, naložio je. Sigurno s razlogom moramo da vidimo ovo. Borio sam se da razbistrim misli. Zapazio sam kako se još jedno obličje materializuje u prostoru pored duša.
Isprva sam pomislio da se pojavljuju druge duše, ali sam potom uvideo da je obličje veće od bilo čega što sam video ranije. Čitav prizor se projektovao ispred nas poput holograma i likovi i okruženje i dijalog. Učinilo mi se da je u središtu akcije jedan muškarac. Izgledao mi je poznat. Nakon trenutka koncentracije je prepoznao Joela. Dok smo posmatrali, scena je počela da se odvija poput zapleta nekog filma. Upinjao sam se da pratim šta se dešava, ali su mi misli bile zbrkane. Nisam sasvim razabirao šta se dešava. Kako se izbivanje odvijalo, a dijalog postao sve žustriji, duše i novinar su se primaknuli jedni drugima. Nakon nekoliko trenutaka drama se završila i svi su nestali. Šta ovo bi, upitao sam. Čovek u središtu prizora je sanjao, odgovori Will. To je bio Joel, tip o kom sam ti pričao, objasnio sam. Čuši taj podatak, zaprepašćeno se okrenu prema meni. Siguran si? Jesam. Jesi li razumeo san koji je upravo sanjao? Ne, ništa nisam ukapirao. Šta se desilo? Sanjao je nekakvom ratu. Bežao iz grada uništenog u bombardovanju, dok su granate eksplodirale svuda oko njega. Bežao da spase živu glavu, ne razmišljajući ni o čemu drugom osim o sopstvenoj bezbednosti i opstanku. Umakao je od strahota, uspeo se na planinu i u času kad se osvrnuo, osetio se kako mu je bilo naređeno da se susretne s drugom grupom vojnika i preda im tajni deo za novu napravu koja bi neprijateljsko oružje učinila beskorisnom. Na sopstveni užas shvatio je da su vojnici i grad sistematski uništeni pred njegovim očima zbog toga što se nije pojavio na sastanku. Dakle, bio je to košmar, odvratio sam. Da, ali nije besmislen. Dok sanjamo, mi nesvesno putujemo natrag na ovaj nivo sna, a druge duše dolaze i pomažu nam. Ne zaboravi šta je svrha snova. U njiva je objašnjenje kako da razrešimo zbivanja u kojima smo zapeli. Sedmi uvid kaže da tumačimo snove tako što ćemo uklopiti njihov zaplet u kontekst situacija s kojima smo suočeni u životu. Upitno sam pogledao Vila, ali kakvu ulogu u svemu tome igraju duše? Čim sam postavio to pitanje, počeli smo ponovo da se krećemo. Vil je držao ruku na mojim leđima. Kada smo se zaustavili, boja svetlosti se promenjila u bogato zelenu, ali su predivni talasi i jantarne boje kružili oko nas. Pošto sam se usredsredio, te pruge su postale pojedinačne duše. Will se široko osmehivao. Izgledalo je da ovo mesto, kao kakva svetkovina, uvećava raspoloženje i radost. Dok sam posmatrao duše, nekoliko su se premestile tačno ispred nas i skupile u grupu. Premda ih i dalje nisam mogao posmatrati duže od nekoliko sekundi, zapazih da su im lica široka i nasmešena. Tako su pune ljubavi, javio sam se. Vidi, možeš li da spoznaš njihovo znanje, posavetovao me Will. Usredsredio sam se na duše i bi mi jasno da su povezane s Majom. Šta više, bile su ushićene zbog njenih skorašnjih samootkrivenja, naročito zbog toga što je razumela da je izuzetno značajna priprema za život koji su joj obezbijedili njeni roditelji. Činilo se da duše znaju kako je Maja potpuno sagledala šesti uvid i da je za dlaku bila udaljena otprilike da se seti zašto je rođena. Na moj upitni pogled, Will mi je dao do znanja da on također vidi ove slike. U tom trenutku sam ponovo začuo brujanje, stomak mi se zavezao u čvor. Will mi je čvrsto stezao ramena i leđa. Nakon što je buka utihnula, moja vibracija je dramatično opala, a ja sam pogledao prema grupi duša, probao da se otvorim i spojim s njihovom energijom u pokušaju da podignem sopstvenu. Zaprepastio sam se kada su duše iznenada izašle iz mog fokusa i premestile se na nov položaj, dvostruko udaljen od mene. Šta se desilo, pitao sam. Pokušao si da se povežeš s njima kako bi uvećao svoju energiju, odgovorio je Will, umjesto da se usmeriš unutra i povežeš direktno s Božjom energijom u sebi. I sam sam to uradio jedanput. Ove duše neće dozvoliti da ih pobrkaš božanskim izvorom. One znaju da za tvoj duhovni napredak nije dobro ako ih tako protumačiš. Usredsredio sam se na svoju nutrinu i moja energija se uskoro uvećala. Kako da ih vratimo natrag, pitao sam Vila. Čim sam progovorio, duše su se vratile na prvobitan položaj. Will i ja smo se pogledali, a onda se on intenzivno zagleda u skupinu duša s izrazom iznenađenja na licu. Šta to vidiš, pitao sam. Klimnuo je glavom prema njima ne skidajući pogled. I ja sam se također usredsredio na skupinu i pokušao još jednom da spoznam njihovo znanje. Nakon nekoliko trenutaka spazio sam Maju. Nalazila se u zelenom okruženju. Njeno lice je donekle drugačije izgledalo i bleštalo je, ali bio sam apsolutno siguran da je to ona.
Dok sam se usredsređivao na njeno lice, pred nama se pojavila hologramska predstava. Ratno je doba u 19. stoleću. Maja stoji u brvnari s nekim ljudima, uzbuđena je zbog pokušaja da se zaustavi sukob. Izgledalo je da Maja osjeća kako će se taj zadatak ostvariti čim se ona prisjeti kako dostići energiju. To može da se uradi samo ukoliko se ujedine pravi ljudi, sa zajedničkom namerom, pomislila je. Najrevnosniji je bio Gizdavo Deveni mladić. U njemu sam prepoznao krupnog muškarca koji je kasnije ubijen zajedno s Majom. Vizija se ubrzano odmotavala unapred, pa smo vidjeli njen neuspjeli pokušaj da razgovara s vojskovođama, a zatim divljinu gdje su ona i mladić bili ubijeni. Dok smo posmatrali, Maja se nakon smrti probudila u zagrobnoj dimenziji i sagledala sopstveni život, šokirana saznanjem koliko je uskogrudo, šta više naivno, jurila za svojim ciljem da zaustavi rat. Spoznala je da su drugi ipak bili u pravu. Pravo vreme za to još uvek nije nastupilo. Nismo se setili dovoljno znanja iz zagrobne dimenzije da bismo ostvarili takav poduhvat. Još nismo. Videli smo kako se nakon vizije života Maja premešta u zeleno okruženje sa istom grupom duša koja se sada nalazila pred nama. Zabezeknuo sam se, sva lica u toj grupi bila su slična. Na određenu nivou ispod njihovih crta lica sve duše su ličile na Maju. Pogledao sam Vila. Ovo je Majina grupa duša, odgovorio na moje neizrečeno pitanje. Kako to, glasno sam pitao. Ovo je skupina duša s kojima je ona u bliskom sazvučju, rekao je uzbuđeno. Sve ovo je savršeno smisleno. Na jednom putovanju, pre nego što sam te pronašao, susreo sam grupu koja ti je nalikovala. Mora da je to bila tvoja grupa duša. Pre nego što sam uspeo išta da prozborim, duše pred nama su se uskomešale. Slika Maje iznova se pojavljivala. Još uvijek među svojom grupom, duša u zelenom okruženju, mirno je stajala ispred jarko bele svetlosti. Slične onoj koju smo vidjeli prilikom Williamsove vizije života. Bila je svesna da se dešava nešto veoma duboko. Umanjila se njena sposobnost da se kreće zagrobnom dimenzijom. Pažnju je ponovo usmerila na zemlju. Vidjela je svoju buduću majku, te kudatu, kako sedi na tremu i pita se hoće li moći da rodi kad je već tako krhkog zdravlja. Maja je spoznala veliki proces koji bi se mogao odvijati ukoliko je rodi upravo ova majka. Žena se toliko brinula zbog sopstvene slabotinje da bi veoma brzo generisala svijest o zdravstvenom pitanjima u umu deteta. Ono bi postalo savršena osoba kod koje će se razvijati zanimanja za medicinu i lečenje. Ukoliko bude odrastalo uz majku takvog psihološkog sklopa, njegovo znanje neće ostati na nivou pukih intelektualnih spekulacija kojima se bavimo kad ego osmisli neku teoriju i nikada je ne ispita u pravom životu. Maja je znala kako je sklona tome da bude nerealna i da se prepušta maštarenju i već je papreno platila svoju prekost. To se neće ponovo desiti, budući da će je nesvesno sećanje na ono što se desilo u 19. stoljeću podsjećati da bude veoma oprezna. Ne, ona će postupati promišljeno i polako, bit će više izolovana, okruženje koje će joj pružiti ova žena bit će savršeno. Vil me pogleda u oči. Gledamo šta se dogodilo, pošto je Maja počela da razmatra svoj sadašnji život, obavestio me. Maja sada zamišljala kako bi mogao da se razvija njen odnos s majkom. Ona će odrastati izložena majčinoj negativnoj energiji, njenim strahovima i sklonošću da okrivi doktore i to će nadahnuti Majino interesovanje za povezanost tela i uma te za odgovornost pacijenta prilikom lečenja. Preneće sve što nauči majci, a ova će se uključiti u borbu za sopstveni oporavak. Majka će postati njen prvi pacijent, a ubrzo i ključni pristalica. Prvi primjer blagotvornosti nove medicine. Maja se posvetila promatranju svog budućeg oca. On je sedeo na ljuljašci pored supruge. Žena mu je povremeno postavljala po neko pitanje, a on bi procedio kroz zube jedinu rečenicu u odgovor. Uglavnom je želeo samo da sedi i na miru razmišlja, a ne da razgovara. Njegov um je bukvalno vrve od brojnih tema za istraživanje i egzotičnih bioloških pitanja, za koje je znao da nikada ranije nisu bila postavljena, naročito o vezi između nadahnuća i imunološkog sistema. Maja je uvidjela prednosti takve uzdržanosti. Uz njega će imati priliku da izmeni svoju sklonost samoobmanjivanju. Morat će odmah naučiti da razmišlja svojom glavom i postane realistična. Na posljedku će ona i njen otac moći da razgovaraju kao dva učenjaka, a on će postati pristupačan i pružit će joj bogatu tehničku osnovu na kojoj će ona graditi svoje nove metode.
Jasno je uvidela da će njeno rođenje biti podjednako probitočno i za njene roditelje. Dok će oni stimulisati njeno rano interesovanje za lečenje, ona će istovremeno gurati njih u željenom pravcu, majku prema prihvatanju sopstvene uloge u izbjegavanju bolesti, a oca prema savladavanju sklonosti da se krije od drugih i živi samo u svojoj glavi. Dok smo posmatrali, Maja je u svojoj viziji prošla pored sopstvenog rođenja i prikazalo joj se ono što bi se moglo zbiti u njenom detinjstvu. Videla je kako se sijaset naročitih ljudi pojavljaju u njenom životu baš u pravom trenutku da stimulišu njeno učenje i iskustvo. U medicinskoj školi ukrštali su joj se putevi s pacijentima i doktorima koji će navesti da primenjuje alternativnu medicinu u svojoj budućoj praksi. Njena vizija se zatim premestila na susret sa sadašnjim partnerom i uspostavljanje novog modela lečenja. A potom je otkriveno još nešto, bit će uključena u globalno razbuđivanje širom sveta. Vidjeli smo kako otkriva uvide, a zatim se ponovo sastaje s određenom grupom, jednom od mnogih nezavisnih grupa koji će se formirati širom sveta i težiti da se ujedine. Članovi ovih grupa setit će se ko su bili na višem nivou i postaće glavno oruđe u prevazilaženju polarizacije svog straha. Maja je na jednom ugledala samu sebe upletenu u važne razgovore s naročitim čovekom. Beše krupan, atletski građan i sposoban. Nosio je vojničku uniformu. Zaprepastio sam se. Ona zna da je on čovek s kojim je bila ubijena u 19. stoljeću. Usredsredio sam se na njega i doživeo još jedan šok. Video sam ga za vreme Williamsove vizije života. Bio je to njegov saradnik koga nije uspeo da razbudi. Tada se Majina vizija pojačala do nivoa koji nisam bio sposoban da razumem, dok se njeno telo sjedinjavalo sa zasljepljujućom svetlošću iza nje. Jedino sam primetio kako njenu ličnu viziju onoga što bi mogla postići ako se rodi u prikazanoj porodici obuhvata šira vizija čitave istorije i budućnosti čovečanstva. Činilo se da Maja vidi svoj mogući život iz krajnje perspektive, jasno smešten unutar onoga što je čovečanstvo već bilo i što bi moglo postati. Samo sam naslućivao taj prizor, nisam jasno sagledavao slike. Napokon se Majina vizija završila i ponovo smo je vidjeli u zelenom okruženju među njenom skupinom duša. Posmatrali su prizor na zemlji. Majini budući roditelji su očigledno zaista odlučili da naprave dete. Upravo su se spajali u ljubavnu činu i začeli su je. Energija Majine grupe duša se pojačala i sada su nalikovale velikom jantarskom kovitlacu, jasno ocrtanom naspram bleštave svetlosti u pozadini. Osjetio sam tu energiju kao duboki, maltene orgazmički nivo ljubavi i vibracije. Daleko ispod, ljubavnici su se zagrlili, a kad su stigli na vrhunac, kao da je beličasto zelenkasta energija istekla iz svetlosti, prošla kroz Maju i njenu grupu duša i ušla u njene roditelje. Energija je projurila kroz njihova tela u trenutku klimaksa, gurajući spermu i jajnu ćeliju prema njihovom sudbinskom sjedinjavanju. Vidjeli smo trenutak začeća i čudesno spajanje dve ćelije u jednu. Iz početka lagano, a zatim sve brže, ćelije su počele da se dele i diferenciraju, na posljedku tvoreći oblik ljudskog bića. Maja s deobom svake ćelije bivala sve zamagljenija i sve se više gubila iz mog vidokruga. Dok je fetus sazrevao, sasvim je nestala. Njena grupa duša je ostala. Kao da je još mnogo znanja o ovome čemu smo upravo prisustvovali bilo dostupno, ali je meni opala koncentracija pa sam ga propustio. Potom je iznenada da je Majina grupa duša iščezla, a Vili i ja ostado smo sami. Vili je bio strahovito uzbuđen. Šta smo to upravo posmatrali, pitao sam ga. Bio je to čitav proces Majinog rođenja u njenom trenutnom životu, odgovorio je Vil, sačuvan u sjećanju njene grupe duša. Imali smo priliku da ga sagledamo u celosti, njenu svest o budućim roditeljima, ono što je mislila da se može postići, a potom i način na koji je uvučena u materijalnu dimenziju u trenutku začeća. Klimnuo sam mu glavom da nastavi. Sam čin vođenje ljubavi otvara kapiju između zagrobne i zemaljske dimenzije. Izgleda da grupe duša postoje u stanju ekstremne ljubavi, koja nadilazi ono što ti ja možemo doživjeti. Ekstremne do tačke da je orgazmička u svojoj suštini. Seksualni vrhunac otvara prolaz prema zagrobnoj dimenziji, a ono što doživljamo kao orgazam jeste tek letimičan pogled na nivo ljubavi i vibracije u zagrobnoj dimenziji, dok je kapija otvorena, energija kulja napolje, potencijalno stvarajući novu dušu. Gledali smo kako se to događa. Seksualno sjedinjavanje predstavlja sveti trenutak u kojem se delić nebesa izliva na zemlju.
Klimnuo sam glavom razmišljajući o implikacijama onoga čemu smo upravo prisustvovali, a potom sam rekao, izgledalo je da Maja zna kako će se njen život odvijati ukoliko je rode upravo ova dva roditelja. Tačno, pre nego što se rodimo, očigledno svako od nas doživi viziju o tome kakav njegov život može biti i kakvi su mu budući roditelji. Tu doznamo nešto svojim sklonostima da se upuštamo u dramatično kontrolisanje života, pa čak i način na koji se možemo nositi s tim dramama i s tim roditeljima. Konačno naučimo kako ćemo se pripremiti za ono što želimo da postignemo u životu. Video sam najveći deo toga, rekao sam, ali mi je izgledalo pomalo čudno. Sudeći po onome što mi je Maja ispričala o svom stvarnom životu, vizija koju je imala pre rođenja bila je kudikamo idealnija od onoga što se stvarno dogodilo. Naprimjer, to važi za njen odnos s roditeljima. Nije baš ispalo onako kako je želela. Njena majka je nikada nije razumela, niti se suočila sa sopstvenom bolešću, a njen otac je bio toliko uzdržan da je Maja saznala da je istraživao tek nakon njegove, saznala šta je istraživao tek nakon njegove smrti. Ali to ima smisla, nadovezao se Will. Očigledno je vizija idealan vodič za ostvarivanje naših najviših životnih težnji, najbolji mogući scenarijo, tako reći, i pokazuje šta bismo svi mi postigli da savršeno sledimo vlastitu intuiciju. A odista se dešava nešto približno toj viziji, a ono najbolje što svi mogu da urade po datim okolnostima. Međutim, sve ovo je preinformacija iz 10. uvida u zagrobnoj dimenziji, objašnjenje našeg duhovnog iskustva na zemlji, a naročito percepcije slučajnosti i načina na kojim sinhronizovanost zaista funkcioniše. Kada doživimo intuiciju ili usnimo kako krećemo određenim putem u životu i poslušamo te nagoveštaje, dešavaju se određeni događaji koji nam izgledaju kao magične koincidencije. Bivamo življi, uzbuđeniji. Ti događaji nam izgledaju kao da su predodređeni, kao da je trebalo da se desi. Ovo što smo upravo videli stavlja sve to u višu perspektivu. Kada imamo intuiciju, mentalnu sliku moguće budućnosti, mi u stvari primamo odbojske sećanja na našu viziju rođenja, odnosno na ono što smo želili da radimo sa svojim životom u toj određenoj tački našeg putovanja. To možda nije sasvim tačno, budući da ljudi posjeduju slobodnu volju. Ali kada se dogodi nešto što je blisko našoj prvobitnoj viziji, nadahnuti smo zbog toga što prepoznajemo da sledimo vlastitu sudbinu putem koji smo od samog početka nameravali da krenemo. Ali kako se naše grupe duša uklapaju sve ovo? Mi smo povezani s njima, one nas poznaju, duše dele našu viziju rođenja, prate nas kroz život, a na kraju ostaju s nama dok ponovo sagledavamo ono što se dogodilo. One se ponašaju kao rezervoari za naša sećanja, zadržavajući znanje o tome ko smo dok evoluiramo. Zastao je na trenutak i pogledao me pravo u oči. Očigledno, dok boravim u zagrobnoj dimenziji, a jedna duša se rodi u materijalnoj dimenziji, mi se ponašamo na sličan način. Postajemo deo skupine duša koja podržava novorođenog. Dakle, dok smo na zemlji, rekao sam, naše grupe duše nam šalju naše intuicije i pokazuju nam pravac kretanja. Uopšte nije tako. Sudeći po onome što sam uspeo da spoznam od grupa duša koje sam video, intuicije i snovi pripadaju isključivo nama i potiču od više veze s božanskim. Grupe duša nam samo šalju dodatnu energiju i uzdižu nas. Ali kako, još nisam odredio. Uzdižući nas, pomažu nam da se lakše prisjetimo onoga što već znamo. Bio sam opčinjen. Dakle, evo objašnjenje šta se događalo s Joelovim i mojim snom. Da, dok sanjamo, mi se ponovo sjedinjujemo s našom grupom duša, a to podstiče naše sećanje na ono što smo zaista želeli da uradimo u trenutnoj životnoj situaciji. Pruža nam se mogućnost da bacimo letimičan pogled na svoje prvobitne namere. Nakon što se vratimo u materijalni svet, zadržavamo to sećanje, mada se ono ponekad izražava u arhetipskim simbolima. Budući da ti otvorenije prihvataš duhovno značenje, mogao si se doslovno setiti podataka i sna. Setio si se da si u svojoj prvobitnoj nameri video kako ponovo pronalazimo jedan drugoga kada si zamislio
moje lice i zato si sanjao maltene tačno to. S druge strane, Joel je bio znatno zatvoreniji, zato je njegov san bio mnogo zbrkaniji, simboličniji. Njegovo sećanje je bilo konfuzno, a njegov svesni um je uobličio poruku u obliku sliku rata, uopšteno mu prenoseći podatak kako je u svojoj viziji rođenja nameravao da ostane u dolini i pomogne u rešavanju trenutnog problema, jasno mu pokazujući da će gorko zažaliti ukoliko pobegne. Znači, grupe duša nam uvek šalju energiju, rekao sam, i nadaju se da ćemo se setiti svojih vizija rođenja. Tačno tako. A zbog toga je Majina grupa duša bila toliko srećna, Will se uozbiljio. One su bile srećne zato što se Maja prisetila zašto su je začeli upravo njeni roditelji i setila se kako su je njena životna iskustva pripremala za lekarsku karijeru. Međutim, ovo je bio tek prvi deo njene vizije rođenja. Ona treba da se seti još mnogo toga. Video sam deo kada se u ovom životu ponovo susretala s muškarcem s kojim je bila ubijena u 19. veku, no postojali su drugi delovi njene vizije koje nisam razumeo. Koliko si ti shvatio? Ne baš sve. Bilo je tu još podosta toga o rastućem strahu. To je potvrda da je Maja deo sedmočlane grupe čiji je povratak Williams predvideo, a ona je videla grupu sposobnu da se seti šire vizije iz pozadine naših pojedinačnih namera. To je prisjećanje neophodno ukoliko želimo da odagnamo strah. Will i ja smo se veoma dugo gledali. Onda u telu osjetih još jednu vibraciju izazvanu eksperimentom. U tom trenutku mi se u mislima pojavila slika muškarca s kojim se Maja ponovo susrela u svojoj viziji. Ko je on? Taman sam zaustio da spomenem tu sliku Willu kad ostadoh bez daha. Stomak mi se zgrčio od strašnog bola. Istovremeno se od još jednog prodornog vriska zaljuljah unazad. Kao i ranije, posegnuo sam prema Willu i video kako se njegovo lice rasplinjuje. Borio sam se da bacim još jedan pogled, a zatim sam potpuno izgubio ravnotežu i padao. I to je to. Hvala.